Dobrodošli na Iron Fitness YouTube kanal. Imam mnogo dobru ideju za današnji videoklip, a to je da vam pokažem kako izgleda moja vežbaonica. Hajde polako da vam pokažem šta to moja mini vežbaonica sadrži. Evo je. Hajde da krenemo prvo od glavne sprave. To je ovaj half rack. Vidite kako on izgleda. To je običan ram, kao što možete da vidite. Na njemu sam samo modifikovao i posebno ugradio ove nosače za tegove. Vidite kako to izgleda. Naravno imamo olimpijsku šipku sa, pa ne znam koliko, sa jedno 200 kila tegova. Naravno nisam sve izneo, izneo sam samo neke da imate predstavu otprilike kako to izgleda. I naravno ovde je ova veoma izdržljiva klupa, multifunkcionalna, na kojoj mogu da radim, šta znam, različite vežbe od ravnog, kosog, bench pressa i tako dalje. Naravno na ovom ramu postoji ovaj deo za zgibove, a naravno na ovom ramu dakle, možete da radite milion vežbi od čučnjeva, nemam pojma, bench pressa, ma sve što vam padne na pamet. I šta će vam više? Evo, vidite kako to izgleda. Dobro, ajmo dalje. O, da, moj omiljeni deo, guma i čekić, ili čekić i guma. Ovde često znam da izbacim bez. Šta znam, ovo je kamionska guma, nju sam našao u Zvezdarskoj šumi, eto i doneo je ovde, zakopao i to izgleda ovako. Eto, vidite, veoma je čvrsta, dobro upija udarce, težina ove macole, samo da je 5 kg, tako je, 5 kg, to je to. Idemo dalje. Ovde sam iznao ovih par girja, odnosno, kako se to još zove, rusko zvono, je li tako? Kettlebells. Dakle, imam dosta ovih težina, imam dosta medicinki, imam od 2, 3, 4, 5 kg, ovde možete vidite i ovu Swiss ball, odnosno pilates loptu, odlična je za trbušnjake. Dobro, ovo je prostirka za trbušnjake, donji deo leđa, odlična je zato što je debljina santimetar i po, vrhunska stvar. Znači uvek gledajte da je malo deblja. Nemojte da kupujete tanke prostirke, pogotovo ako radite na betonu. Dalje, ovo je ram, odnosno konstrukcija za džak, znači malo kardio trening. Vidite kako to izgleda. Mislim da je ovaj džak srednje veličine. Bio je i veći. Ja ne znam da bi on stao ovde, tako da je ovaj optimalne dužine i veličine. Dobro, idemo dalje. Stižemo do ove sprave za propadanja. Na ovoj spravi, dakle, možete raditi propadanja. Vidite da su ove šipke za držanje na različitim širinama, tako da možete da radite propadanja sa širim hvatom i propadanja sa užim hvatom, a dole imate ovaj deo za sklekove, ove držače za sklekove, gde možete malo dublje da idete. Ja lično nisam nešto to koristio, šta znam, ali nije loše. Dobro, to su propadanja. Dalje, debelo uže ili battle rope, ovo je isto vrhunski rekvizit, ne mora da ga predstavljam posebno. Evo da vidite samo kako to izgleda kod mene. Kod mene je on zakačen na posebnoj konstrukciji. Evo vidite kako izgleda. Znači ide oko prstena tog
Ovaj selotejp je stavljen, unutra su naravno sunđeri, selotejp je stavljen da se ne bi evo da fiksira, da se ne bi ovaj kanap cepao. Znači sve je to obloženo da kada se baca uže levo, desno, gore, dole, da se to ne bi cepalo. Moje debelo uže je dužine, ja mislim, 12 metara i težine 1,1 kg po metru. Ovdje vam pokažem još par rekvizita što imam. Vidite da sam izneo nekoliko tegova. A ovo hoću posebno pokažem, imam i ove bučice, olimpijske, znači olimpijske ove šipkice, FI 50, dakle na njih mogu da se montiraju olimpijski tegovi. Težina ovih šipki je 6 kg. Da, evo vidite kako to izgleda. I da, naravno, koristim ove osigurače Flip Lock. Oni su vam po meni najbolji. Ako vam trebaju osigurači, nemojte koristiti one štipaljke i to, nego kupite ovaj Flip Lock, super su. Vidite, veoma jednostavno rade. Znači, samo ih ugurate, zatvorite i evo, nema šanse da se maknu. Dobro, imam i ovu šipku, kako bi je nazvao, za te veslo. Vrhunska stvar. Eto, to je to. Čekajte, nisam još nešto veoma važno pokazao. Vidite, podloga. Podloga je, stavio sam takođe vrhunsku podlogu. Čekajte da vidite. Vidite, dole je beton, a ovo je podloga za crossfit. Fantastično ugiba bacanje tegova, dakle, slobodno možete da bacite tegove po ovoj podlozi, ništa, ima da amortizuje, čak se ni ne čuje mnogo. Vrhunska stvar. Znači, ako vi pravite vašu vežbaonicu bez podloge, nemojte ni da razmišljate. Da. Eto, to je to. Da vam pokažem još pogled kakav je. Pogled. Evo, na primjer, dok radim, uvek mogu da gledam u ove borove, plavo nebo, živu ogradu, dakle dosta ima prirode. Vidite, šta će vam lepše? Videli ste od prilike kako to sve izgleda. Koja je prednost vlastite vežbaonice? Pa, dosta ima prednosti, stvarno bi mi trebalo 5 minuta da nabrojim, ali najvažnije je to da nemate nikad gužvu, da ne čekate na vežbu nikad, da nema buke i galame, da vas niko ne gleda kako radite ili da vam broji serije ponavljanja. Dakle, samo ste vi tu, opterećenje i ova priroda. Povrh toga, pošto ste videli da je moja vežbaonica na polju, ima samo ovu tendu protiv sunca i kiše, imam najbolju moguću klimatizaciju na svetu, a to je ovaj prirodan vazduh. Eto, ja mislim da vam je bio veoma zanimljiv ovaj videoklip. Naravno, ako i vi imate neko vaše vežbalište, slobodno podelite sa mnom, volio bi ja da vidim gde vi vežbate. Eto, toliko od mene za danas, ali pre nego što se pozdravimo, da vas samo podsjetim, moram svaki put da vas podsjetim, da ako želite bilo kakvu trenažnu pripremu, da ako želite možda izradu kompletnih mesečnih planova treninga i ishrane, ili želite moj specijalni DVD za jačanje mišića kora, dakle, o svim tim mojim uslugama možete se detaljno informisati ispod videoklipa u opisu videa. Tu se nalazi i moj kontakt. Vidimo se, drugari.